gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče, poštovani gledaoci televizije Blic. 22 sata, sreda, ponovo na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Dobro je da ste večeras uz male ekrane. Šampion je sa nama. Sa nama je večeras Nenad Pagonis. Dobroveče, Nenade. Dobroveče. Hvala vam što ste se odazvali pozivu da učestvujete u emisiji i posebno vam hvala što ćete pokazati gledalačkoj publici kako to neko može imati snažne, gvozdene pesnice i mekano srce, jer u pripremi za susret sa vama nekako mi se čini da je to rečenica koja vas karakteriše. Hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu. Vaš deda je bio partizan Grk i došao je u Vojvodinu. Vi ste tu jedno vreme živeli, a onda ste 14 km daleko od Novog Sada se preselili i vaše detinjstvo karakteriše mnogo toga o čemu ćemo večeras pomalo pričati. No, ja bih da podsjetim, a naša publika to već zna, da ste vi svetski šampion bili 10 puta, individualni 9 i 1 put ekipno, da ste osvojili titulu evropskog šampiona 3 puta u različitim kategorijama i da ste ponos svih nas. Dakle, hvala vam još jedan put što ćemo uz to što znamo o vama kao sportisti, što je boks, kickboks, a pre toga košarka bila vaša velika ljubav i ostala vaša velika ljubav, što ćete govoriti večeras o vašim razmišljanjima, emocijama, odrastanju. Hvala vam puno što ste tako lepo pripremili. Prvi put da je dama jedna, kao što ste vidi, tako nabrojala lepo titule koje sam osvojio, pošto obično da bude neki zabun, ali svaka vam čast. E pa dobro, možda da krenemo od vašeg detinjstva i od činjenice da ono je bilo detinjstvo sa prilično bola, da odrastanje nije išlo baš onako kako bismo mi želeli da našoj deci izgleda detinjstvo, ja mojim unucima, jel? Vaš tata, mama, vi ste prosto se borili sa ekonomskim problemima. Bilo je i određene socijalne problematike u vašoj porodici. Bili ste okruženi ljudima koji nisu imali baš najbolje i najpoželjnije ciljeve, a ipak ste danas to što jeste. Možda je bolje da nam vi malo ispričate o svemu tome. Pa znate kako, na početku bih možda samo dodao to da teška vremena, to je već poznata parola, kad teška vremena prave jake ljudi prave dobro vremena. E sad, gledajući moju djecu danas i šta oni sve imaju, kakve sve mogućnosti imaju i kakve odrastanje imaju, birajući između toga da li će to oni da prođu ili ja da prođem, ja bih opet izabrao da ja prođem to detinjstvo, da bi ja postao jak čovjek koji će napraviti dobro vremena za njih. Tako da sve to što sam prošao i sve o čemu ćemo pričati, u stvari bilo iz ove perspektive dobro za mene. Znači, to vas je sve ojačalo u stvari. Naravno, ja kad kažu to. Teška vremena prave jake ljudi. Da, da, razumela sam. Živio sam u zaista skromnoj porodici i ja sam to x puta pričao, meni to nisam o to što da pričam o tome i 105. put. Ako će to neko dete se prepoznati o tome u trenutku u kojem živi, da ne mora da znači ako je sad trenutno u socijalno ugroženoj porodici da mora bude kriminalac ili da mora ide lošim putem, nego može da se bori, izvuče najbolje iz toga i da postane šampion jednog dana. Da li će biti akademik, da li će biti sportista, da li će biti bilo šta, umetnik, ali nije jednostavno okruženje, nije predodatnica da se ide lošom stranputicom. Moja porodica je često kaskala u ostatku komšiluka što tiče svega, ali jedno najvrednije što sam dobio svoje porodice, to je ljubav. Znači, ništa drugo nismo imali, samo smo imali ljubavi. I zbog toga sam najsrećniji, najponosniji svog oca i na svoju majku. Otac je 90. godina kad se ja rodio, otprilike, ja sam rođen 87. pa je tu ostao bez posla, inače od tada radio u Alatu, koja je bila izuzetno jaka firma. Otišla je firma u stečaj, onda ostao bez posla, nije se snašao kakav je bio vragolan, nije se snašao i počeo da pije dosta.
I cijelo ta moja djetinjstva nekako pamtim po tom destruktivnom alkoholu. Dobro, ta sklonost ka alkoholizmu je bila težnja da ublaži bol. Verovatno, verovatno da sve to... Jer te okolnosti životne su bile očigledno takve. Apsolutno, da. Ali cijelo to svoje djetinjstvo pamtim kako ima neku svijest o sebi, znam da svađa između oca i majke. I to svađa su bile 4 ujutru, da ne upotrebljam sve te reči. A kako vi kao dete to doživljavate? Pa pre neki dan sam radio, baš ne pre neki dan, možda mjesec dana sam radio seansu sa tjenom terapeutom. Nešto kao nešto sam imao neke svoje blokade, pa je kao drugar me posavjetao kao da zove neka PIT tretman. Kao, ajde, kaj da probam baš. Gde si imao neke blokade za budućnost svoju nešto. I ovaj, ide me taj terapeut, radili smo preko Zoom poziva i odveo me kao, ajde, zamisli sad, ne znam, tu o to osjećanje, pa kao što, koje ti se uspomena ili emocije vraćaju u tom trenutku i ja sam se vratio skroz to detinjstvo. I baš mi je bilo onako teško, baš sam se isplakao zato što sam se ponovo video kad sam bio, kad sam razdvajao mamu i tatu, ne znam, kad su oni u sukobu. U tom sukobu. A vi zapravo želite suprotno da budu zagrljeni. Da, da, da. Bogu hvala, nikad nisam se dočeo fizičkom nasilju, nego to su bile verbalne rasprave. I znate šta, kad odrastete tako i kad ono, znaš, sad u kući je problem, izađeš napolje, napolje je problem, imaš iscepane farke, imaš iscepanu trenericu, imaš jedne patike koje se pocepane viriti, ono čarape, ne znaš, ne možeš dođeš kod nekog kuće zato što imaš pocepane čarape. Mislim, to se deca koje kad stiču svijest u sebi, polako počne da bi komplekse, taj ego počne da raste i tako... Idete do škole, pešice, absolutno, vraćate se stopom. Da, i onda smo se, 98. godine smo se preselili zbog koliko tih godina, bez malo deset godina svađa i to odjekivanje u tom komšiluku. Svi su znali mogu odstaviti, svi su ga voljeli. On je bio predobran čovjek za sve. Znači, svima pomagao moje majke. I vi ste ga, on je bio zaista vaš idol, vi ste ga jako voljeli. Stvarno imam mangupina do dobroćenog srca, onako imam velik čovjek koji jednostavno kad popije, onda kreće to neki filmovi destruktivni. I moja majka ga izuzetno voljela. Moja majka nikad nisi nije razvojila njega i poslije njegove smrti 97. nije našla ni jednog momka. Ja sam je molio nađe nekog Niku, ni to nađe. Ona je dalje. Prva je svake subote na groblje kod njega i to je bilo nevjerovatna ljubav. Da. Ali opet sad kažem, ono, nije tela se razvede nikad. Jednom je sećam se, bio sam dete, pa sam zbog biciklom došao ispred suda. Gdje ona stavila, nisam ni znao što je, ona je stavila mi bicikli nazad na park Trigger. I sećam se, to je Spence sud, vamo tamo došla tu i samo počela plaća i nastavila, vratila se kući. Nije tada se razvede. Uglavnom, 98. se selimo iz Detelinare, to je bilo neko onako socijalni kraj tu, to je zadnji deo grada gde je bilo radničko naselje. Da. I to odrastanje pamtim po ono ulici, imao sam prijatelje gde smo se stalno smo visili na ulici, neki od nas su počeli da se bave, neki od njih su počeli da se bave da prodaju drogu i da postali su narkodileri. Da, jednostavno, to je ono taj... Prvi korac i ka kriminalu, nažalost. To sam napisao u svojoj knjizi o Rinku sa životom. Tu se đavo uvek, ono, kad padne mrak, đavo se uvek vozi ono limuzinom i tražio slabe tačke, slabe, nudio ono kao šta ćeš ti, šta ćeš ti. Tako se neko... Ali đavo nikako ne dođe do vas, ne? Kako? Đavo nije došao do vas. Pa, kako da vam kažem, uvek su tu bili farovi upereni, uvek me nešto kao dobacivao, ono, hoćeš ovo, hoćeš ovu zamenu za ovu zamenu za ovu. Ja sam uvijek im... Ne znam sad to da objasnim neko više svijest, o tome sam ja predrodeđen za nešto više. I uvijek sam to ignorisao. 98. se selim u Rakovac, to je jedno selo koje je 14 km udaljeno od Novog Sada. Znači ide Petrovaradin, Kamenica, Lirinci, to je uz Dunav ide ovako i Rakovac. Kupujemo trošnu kuću, ono sve... Znači, 98. je bila stara kuća 20 godina. Kilometar od magistrale, gde nema puta. Do pola je asfaltirano, od pola je bilo ono... Tocanih šljunak, blato. Kroz šumu se ide, znači, bukvalno. Ja sad pičam sa majkom i rekao, dakle, gde je vama ta neka, ono... inteligencija, ta neka socijalna za neke stvari, za pitanje, kad ste kupovali kuću, kako niste ono... Mislim, ja sam bio dete, kao pa vi ste svi rekli da je to kao vi... Ja sam vas dodala tamo, vi ste rekli da je super. Ja bio dete od 8 godina, vidio ono da je to u drvetu bilo, ako meni to bilo veliko, ne znam, sve u drvetu, nešto lamper je bilo ono, šta ja znam, šta je centralno grejanje, šta ja znam dalje, šta je izolacija, ne, ja sam sapravio svoju kuću pa znam šta je sve. Ali, znači, kupio sam kuću koja je bila u jedan sprat u zemlji, na dva sprata kao planinska kuća, onako, ona A-house, što kažu. I sobe su bile prohodne, imalo je 3 sobe, gole se prilibole potkrovlje, ja sam bio gore u potkrovlju. Znači, kuća je zidana na jednu ciglu, nizadana na 2 cigle, pa izolacija nego na jednu ciglu i malter. Znači, nismo imali izolaciju
i nismo imali centralno grejanje. Da. I onda kad je došla prva zima, kad je padala prva kiša, kad je ušla voda u to prizemlje, kad smo svakom kišom izbacivali vodu, ono, ne znam, ono, pa sad to uvuče sta, onaj taj miris buđi se, ono, to je strašno bilo. Elem, šta je meni otežalo detinjstvo, što ja nisam tada menjao školu na detaljneri. Znači, to je zadnji deo kraj grada. Imao sam, ne znam, ustanem u pola sam da bi stigao u školu, ustanem u pet, da bi stigao dole, spustio se pola sata do stanice, onda zakasnim autobus, pa onda stopiram, sa 10 godina sam počeo stopiram. Često stopom, jel da? I vraćate se i idete? Stopom, pa se onda dođeš, pređeš most, pa onda tamo riblju pijacu, pa s riblju pijace hvataš trojku do zadnjeg dela grada Novog Sada. I onda tamo, ne znam, dođeš u pola sam u školu, družiš se sa drugarima, odradiš školu, onda postavim i ne ide kući. Mislim, ne ide kući, nego ostavim tamo na detaljneri, pa se onda opet vraćam, ne znam, u 12, 11. 11, 12, pa zakasnem te zadnji autobus, pa onda opet stopom noću, dete od 10 godina. Pa onda opet dođeš na magistralu, pa onda kilometar gore do kuće, pa kući često ono, katastrofa stanja. Ali svejedno, završavate i osnovnu i srednju školu Svetozara Miletića, ekonomsku. Onda su dodatno srušili mostove, Taj period baš hoću, u vreme bombardovanja, ruši se most. Kako vi onda odlazite? Ja sam onda išao tada, išli smo autobusom ili stopom do Petrovaradina, pa onda baržama ili čamcima, s tim što nisam onda još da plivam, sam bio mali. Ali ste imali strah, ne znate da plivate? Pa je, samo ali nemaš, imaš ti strah, ali isto kada kažu, kaže, nasveđaš strah, kako se ne bojiš Petrinja, kažem, ja se bojim, ali nema ko umjesto mene da uđe, mislim, nema ko umjesto mene da uđe u ring. Isto ako nema ko umjesto mene da uđe u školu, ja bi najradi ostao, ali moram preći čamcem. Da. Pa onda, Ta dečija saznanja da se nešto mora. Ona su vas jačala? Pa ja sam tu scenu pisao u ringu i često sam to pričao u nekim emisijama. Tu scenu kad sam se vraćao kući, to ne znam, da sam već ona ima 11-12 godina, gde sam, bila je zima, sneg je bio do kodana, bukvalno što je meni, ja klinac, onako mali, patike neke bušne, promrzao sam bio, ono, sećam se, knjige mokre, neka torba, tanka, jaka, nešto, katastrofa. Cijel dan sam bio ujutru u školi, postao sa drugarima, pa se stopom vraćao nazad, pa tako oko 1-7 se noću i ono napadao snega, katastrofa. I sveća sam došao na pola puta, sam došao, gdje sam bio toliko besan na Boga i da sam toliko se izmučio bio do pola tog puta, to je uzbrdo ovako. Da. I da sam seo snega, sam počeo plaćati, imam 15 minuta sam plakao. I krivio sam i Boga i psovao sam. I sad dete 12 godina psuje Boga, mislim, to je strašno bilo. I isplakao sam se posle 10-15 minuta, u stvari u fazonu sam plakao, što meni ovako života teža, znam da je tata kući pijan i znam da se kući svađa, neću moći da spavam do 3 ujutru i da ću ih razdvajati, da će biti problema, da ću morati ponovo sutra u školu. Međutim, kad sam se isplakao, onda je došla neka čudna spoznaja, mir i tišina u mom umu i saznanje da nema tu ko da nastavi. Mislim, neću da ostane sigurnost, nego da se smrznam, nego ću... Da. I onda sam je ustao, znači, da očustio sam sneg i došao sam kući. I sad, mnogo godina kasnije sam bio prvi put kad sam bio u ringu. Kad sam bio nokautiran u ringu. I baš sam bio, u uglu sam bio sedeo i samo sam ovako od udaraca, ne znam šta, ja sam vidio tog dečaka. Vidio sam tog dečaka koji... Vidjeli ste sebe dečaka u 12 godina. Koji je i tu spoznao njegovo da nema ko drugi da ustane i da nastavi put do kuće. I isto sam tako znao da tu spoznao sam da nema ko umjesto da ustane u ringu, umjesto mene nego ja. I vi ustajete. I ustao sam i pobedi meč. I to mi taj dečak mi se 100 puta vraćao. I onda sam na kraju iskara i je shvatio zašto se to bilo to, ono što na početku mi se rekao, da taj teška vremena prave jake ljude. Tako je. Da mi se nije desilo, da ja tada nisam imao te životne probleme ko što sam imao u detinjstvu, možda ne bi bio 10 puta šampion sveta. Možda ne bi bio sport šampion uopšte. Tako je. Vi ste imali dara i za košarku i u košarkaškom klubu Novi Sad ste bili playmaker, je li tako? Pa dobro, to je bilo neki juniorski, da, juniorski timovi. Juniorski, ali ste od 2004. se posvetili kickboksu. Jeste, ja sam kad pogranjstvo treniram košarku, sam se bio zaljubio u košarkašicu u srednjoj školi. Da? A pošto sam ja bio neinteresantno dečko zbog mojih materijalnih mogućnosti, mislim, tako je to već tad počelo. Mislim, uvek je to bilo naš situirani, momci su uvijek bili bolje prolazi nego mi nesituirani. I onda ste neko da se dopadne s levici, pa sam opisao košarku. A inače sam na to ploče gde sam odrastao na detaljneri, jedna od zanimacija nam je bila i basket, ulični basket. Obožavao sam basket, ali kao ajde, zvunjaj sam, ne bi zvanično kao postao košarkač, možda joj se dopadnem trenirao košarku. Međutim, kad je treba da se plati prva članarina, ja nisam imao para, pa sam nestao. Da, i usmeravate se ka kickboksu i to je to, jel da? Pa, posle dve godine, kad sam bio drugi razred srednje škole, prijatelj iz razreda mi kaže, ja idem da upišem u kickboks. Moje dva brata znaju nekog trenera koji radi kao izbacivač u nekom klubu
idem da upišem rekreativno. Znači, to je sve sudbina bila što je kažela. Dobro, vi ste znači planirali da se rekreativno bavite? Ja sam rekreativno se bavim, da. Zamislite i? I otišao sam tamo i sećam se kad sam rukao s tim trenerom, on je bio toliko strašan, kao velik, ogroman čovjek. Kao medved je bio i da sam krce. I da sam, dobro dna. A ja došao, inače sam bio, pošto sam s 15 godina posleća sviram gitaru i slušam rock'n'roll i heavy metal, ja sam došao ono bukvalno, ne znam, neka rockerica s najlona koju sam kupio 3000 dinara, ne znam, iscepane farke, dugačka kosa ovako dovde i došao sam kao narkoman, mislim, tako sam izgledao mršav ovakav. I ja, dobar dan, dobar dan, i on me gledao ako strog je bio strašno, nešto, ogroman. I ja se rukom s njim kažem, dobar dan, dobar dan, ja sam, mi smo, u stvari Zdravko je rekao, kaže, mi smo Radnika i Marka, ja sam brat, došli smo trenerom kickboks i on kaže, zdravo, zdravo, ja kaže, ja sam Krca, Zdravko se pozvan s njim, ja kažem, ja sam Nenad, jako koliko sam ga pogledao, očito da je bilo strašno, sam skrenuo pogledao ovako, znaš. I sećam se, on mi stisnuo ovako ruku i ovako kaže, gledaj moj očak se rukuš sa mnom, znaš. Tu sam učio prvu lekciju. Sa 17 godina se gledam oči, da uvek gledam oči kad se upoznam s ljudima i tog sa sina svog uči kad igramo šah, ono, kad igra šah, počinjemo, gledaš u oči, kaže, srećno. Da. A uglavnom nisam znao tada da sam se rukovao sa sudbinom, pošto taj čovjek bio sudbinski prirođen za mene i on je posle 5 dana vidio neki talent u meni i on je rekao, jesi trenirao nešto? Ja kažem, pa trenirao sam pored starijeg brata, moj stariji brat malo se bavio boksom kao klinac. Očigledno sam ja upio sve te dok sam išao s njima na treninge, dok sam gledao, to sam sve to kao dete upijao. I posle 5-6 dana ja sam to pokazao, on je prebacio ima neku stariju grupu, posle 2 nedelje mi pitao, ćeš da sparinguješ? Ja kažem, ako vi mislite da mogu, da probam. Da. Da. Prebio sve na sparingu, sve te prvake države, prvake Vojvodine, sve ih prebio. Kako ste se osjećali? Jel tu ima nekog osjećanja moći ili? Kao da se nazirala neka svrha mom života, mog života, pošto je tada bio besciljno lutan. Da. I onda kad smo pitali, posle mjesec dana, ne znam, mjesec i po dana dva, sad ne znam i tačno koliko vremena, pa jako kratko vreme prošlo je bilo. Hoćeš da se takmičiš, ima prvenstvo države, ja sam bio junior, a seniorsko prvenstvo države je bilo u Nišu. To je bilo seniorsko takmičenje, našla sam i to. I pitali smo kao, hoćeš da ideš, pošto je to bio, Krca je radio kod tog trenera koji je držao klub Skala, Skala se zvao, Skala se zove, trener čovjek. I onda on Krca pita Skalu kao Skala može kao da ide, ne, kao gde ide, ne, gde te trenira bre 2 meseca i kaže Krca, veruj mi, kao je siguran, kaže, veruj mi. I on pita, mali, kao ćeš više, kažem, ako Krca misli da ja mogu, mislim, prije to sam se uplašio, on od straha sam pretrenuo. To me zanima, imali ste strah? Kako da ne, kako da, mislim, vi uvijek imate strah. Borac koji kaže da nema strah, taj laže. Mislim, mi, ja izgledam isto pred meč, kad idem pred meč, ja izgledam kao ubica, mislim, to je sve neki spoljašna neka maska koja iznutra je, mislim, kulja, ono... Oči... A srce mekano. Kako, pa. Da. I onda sam otišao na to prvo prvenstvo države kao junior seniorsko i pobedio sam 3 meča nokautom. Postao sam prvog države i tu je se tako krenulo, kako da kažem, ono, posle 2 godine. I da li vi postajete popularni u vašoj vršnjačkoj grupi? U klubu, grupi? Da, postao sam, da. Jer postajete, kako devojčice, devojke gledaju na vas? Pa već tu se malo skočio, znaš, već si postao prvog države, već si kao malo popularniji. Iako su moje materijalne mogućnosti dalje bile skromne jako. A roditelji kako gledaju na vas? A otac je dobio neku novu svrhu života. Znaš, on je sad neko dobio neko novo nešto, za sada se uhvati neku slamku, ajde kako nazovi tako. Mama? Majka meni zabranila da ide na meč. Ona mi je branila i rekla je ko odeš kao na meč, nemoj više da se vraćaš kući. Ja sam rekao, okej. Otišao sam na meč, vratio se kući, bacio sam je zlatnu medalju na 100 i znam da je bilo drago, mislim, ali sam ubrzo posle toga sam otišao od kuće, počeo živim sam. Iznajmio sam neku malu sobicu u gradu i počeo, to je moj samački život, što kažu. Ali otac je dobio, što mi bi izuzetno bilo drago, on je prestao da pije, dosta ređe je pio i nekako, znate, ono sad ne znam, dok smo još tamo živjeli zajedno, ja sećam, ne znam, u 3 ujutru silazim da idemo u toalet, on upaljan, ti da čuš, on puši cigaru i gleda moje mečeve, po 100 put gledamo meč. Ja mu kažem, daj ću da ose, nisi idu si lulu, sada šta je s tom? Pa ne, pustiti mene, samo ti, znaš, imam pušti cigaru i gleda. Koji ste vi ponos bili. Da. I morate je bilo jako teško kada ste u 19. svojoj godini, znači 2006. izgubili oca. Ja sam postao tad prvak Evrope, 26. novembra 2004. godine sam ušao u salu, to kad sam se rukovao s Krcom. Rekao, dobar dan, bi trenirao kickboks, a 26. novembra 2006. godine sam postao prvak Evrope. Znači, tačan dan kad sam prvi dan ušao,
I pobedio sam svog idola na Draženka Ninića, koji je tad bio višestoki prvak sveta Evrope, koji je bio ono, ubica i strah i trepet. Da. Čak me mjesec dana pre toga na pripremama ono, izduvao u stomak i igrao se sa mnom. Ali ja ne znam kako sam pobedio, ali sam ga pobedio. To je taj strah i to neko vojstvo od gore, što kaže. Ali on je već bio na zavisku karijera, ali je to bila senzacija. I pogotovo tu je Ćale moj. Da li je to i dar prirode, inteligencija i upornost u treningu? Pa sve mi je za spoj svega. Mislim, spoj svega i posvećen si. Da, da. Mislim, najviše od svega ljubav. Ljubav. Ja sam to volio, jesu to... Da, da. Koliko sada to imam otpor prema tom profesionalnom sportu, toliko sam tada volio, ja sam me živio za to, mislim. Da ne piče sada moj dan, kako sam gledao moj dan, 17 godina sam ono radio, kao nosio plinske boce u Naftagaz gasu, putao isto od 5 ustane, pa idem do rafinerije tamo, pa nosim plinske boce, 600 boca istovarim sa 6 kamiona, znači na jedan kamion ide 600 boca, 600 boca istovarimo, drugar ja sa 6 kamiona, znači koliko to 3600 boca, ide na punjenje i svaka boca je 12 kila teška, po dve boce se istovaraju, ide na punjenje, kad se napune, oni su 23, 4, 5 kila, vraća 600 boca puta 6 i onda ideš razvoziš to po vodini po pumpama, pa završim u 2, pa onda odem na trening, pa sačekam svoj trening u pola 4, pa onda istreniram svoj takmičarski trening sat i pol vremena, pa onda trener taj, da kažem, iskorišćavao, nije imao ko da vodi, pa onda vodi u rekreativnu grupu, pa onda sačekam od 8, pa onda rekreativni trening sačekam od 8 rekreativni, vodim i taj rekreativni, ili ja istreniram i onda odemo svi na druženje, odemo u pekaru, Žeki, jedemo, odemo neko piće, onda zakasnim na autobusu 15-11, onda idem stopom kući u Rakovac, kiša, sneg, opet gori, tako da. Mislim, to je jedan dan samo, da vam kažem. Da, da. I međutim, kad sam postao prvak Evrope, tad je, da kažem, otac dobio neku novi smisao, novu svrhu i bilo je sve sjajno, bajno, do 2007. maja, gde smo mi, te godine je bilo svjetsko prvenstvo prvi put organizovano u Beogradu. I gde je to bilo ozbiljno, ono, halabuka oko toga svega i moj otac je ono kao, stalno kao nemoj da se opuštaš, moraš da treniraš. Ja kažem, ne brinu se Ćali, sad 100 puta tako ono. Baš bi to mu bilo sad i ja sam mu bio jedini, ono, zlatna tačka. Svima se hvalio novine, isečke, televizije, mečevi, sve. I ja sam mu rekao, nemoj se brineš o svojićima. U tom periodu kad smo pričali o tome, ono kao, nemoj se, ja kažem, Ćali, smiri se, čovječe, obećavam da je osvojit ću, pa sve skupaj nešto, nemoj se brineš. I u maju, u mesecu 29. maja, on umire. Iznad, sa svim srcem ustaje, sišao je dole, gleda moj meč i u pola dva, ja sam se u dva sata, živio sam u toj sobici. Tu baš pričam, to ima neko moje prvo duhovno iskustvo, što kaže, živio sam u toj sobici, jedne male, spavao sam sa devojkom tada i sećam samo da sam se trgao ovako, kao iz noćne marika se trgnete i da sam uzimam, tražim telefon u mraku da zovem mamu, pošto tada nije mobil, nego mamu da zovem. I uzimam telefon, nalazim telefon i okrećem broj telefona i vidim 200. I rekao ja šta sam, i devojka Dunja se provodi kao šta ti je, kaže nešto se istripuje, znaš, i ostavim telefon. I u pola šest me zove mama, vrišti, plače, ona je sišla dole da idem posao, našla njega u fotelji samo zaspao, mislim, ono, srce mu stalo. Tako da, to je ono što kažem, do tada bio najveći životni udarac za mene i odjednom počinje sve da gubi smisao. Da li je to najveće osjećanje? Da li je to najveće osjećanje tuge ili se kasnije reaktiviraju traume pa i ta? Ja sam počeo posle jako puno da čitam i stručne knjige i psihologiju i duhovne knjige i nema šta nisam pročitao bukvalno. I shvatio sam u stvari da je najveći stres za čovjeka prvo ide smrt, pa onda razvod, pa onda selidba. To je pa neka psihologija kao psiholozima tri gradacije stresa po jačini. Mislim, selio sam se do 26-27 godine kao postanar 7-8 puta, pa smrt oca sa 19 i razvio sam se sa 30 godina. Sve tri stvari sam prošao. Dobro, ali ste se prethodno zaista baš 2010. zaljubili i nije vam bilo potrebno mnogo vremena da se zaljubite u maju? Naravno, da, da, da. Jel se sećate kako je to izgledalo? Pa sećam se, koje su to okolnosti bile? Pa vidio sam, pisao sam ja tu u knjizi svoj, vidio sam ja štrandu sam je vidio, ta njen hod i ta njena harizma kako je to hodala. Mislim, to je bilo stvarno neka sudbinska veza, znate, tako da morali smo odraditi to što smo odradili. Napravili smo dvoje divne dece i sad naravno sve dalje, ono, Božim rukama, vaspitavamo ih oboje kako treba, ali imali smo lepu vezu i bilo je ti uspona i padova. I ta veza je trajala 9 godina, sve skupa, 9 godina je trajala veza. Da, da, bilo je ti uspona i padova i svega, ali i svađa i klanja i ljubavi i najveće moje ljubavi i njene i tako da
što kažu, na greškama se uči, ali meni to malo grubo, zahvalan sam na lekcijama, to su bile moje lekcije sve te... ti 9 godina koji su imali sve lekcije, da danas jednostavno znam šta hoće i od žene i od sebe. Emotivne lekcije su najteže, ali neophodne. Tako da sa 19 godina ostane bez oca i upoznam se, u stvari, koliko je sad život nestala materija, sad si tu, sad nisi i počeo sam da istražujem šta je smisao života. Sa 19 godina sam prvi put postao pitanje to sebi, koji je smisao života. Što mislim da neki prosečan čovjek sebi postavi se oko 40, neki čak i kasnije. 45% šta je smisla života, da. Da. I dešava se 2007. svjetsko prvenstvo u septembru mesecu, znači 4 meseca posle. Sad vam skratim priču, uglavnom, tu sam isto prvi put osjetio na svom telu šta znači kad duh nadvlada telo. Možda će sad usjetiti abstraktno gledalcima, sad ću vam objasniti. Ja sam, ne sjećam se nijednog meča, imao sam 4 meča do finala. I ne sjećam se, samo sam znao da moram da pobedim. Imao sam neke nokaute, ne znam, s kim sam boksio, šta sam boksio, samo sam znao, uđem u ring, ja znam, moram da obećao sam tati, moram da pobedim. I dešava se to da sam u finalu boksao sa Azerbejdžancem, Rajli Rajabov, nikamu neću zaboraviti ime. U Pioniru, pun Pionir, dupke pun, prijenos na RTVS dvojci, ono, mislim, sad, to je meni dodatno bilo sve teže, sad uvijek sam ono kao javio... Veliko opterećenje. Da je tata živ, da je tata živ, da vidi sad. Međutim, šta se dešava, kreće se meč i ja u prvih 7 sekundi dobijam 3 nokaut udaraca. Svaki udarac da je ponosao bio bi nokaut udaraca, ja sam dobio 3 vezana udaraca i padam na zemlju i ustajem ko oparen, ali da nisam bio toliko spreman, nisam imao to svoje zašto sam ja morao da pobedim, ja bi ostao dole na zemlji. Prvu rundu sam nekako preživeo, čovjek me izbombardao, ne znam da mi je bila glava. I ja stavam sad po snimcima, gledam pa upoređam neko svoje čega sećanja. Ja sam samo znao da ne smem da izgubim, da sam obećao tati. I drugu rundu preuzim inicijativu i treću rundu sećam se da je nešto, sam ga bacio nog down na podu, je bio Azerbejdžanac i sećam se samo njegovog pogleda. Ja sam bio nesvestan svega toga, znači ja sam bio na magnobenju nekom, tako se nešto sećam. I sećam se samo da sam uhvatio njegov pogled u tim očima koji me gledao spoda, me gledao onako bi vidio sam te neko neverić u njegovim očima odakle ti snage. Pošto sam te toliko istukao i toliko sam te prebio u prvu rundi, odakle ti snage da me baciš na pod. A ja sam samo imao tu misl, ne smem da izgubim. I pobedim ga 2:1, ga pobedim na poene. I sećam se da sam taj snimak mi je onako dosta težak. Ja mene sve to asocira. Na tatu. Pa da, da. Sećam se da sam, kako sam, pošto su mi rekli, treneri su videli da na prenosu sam pobedio i sad pun je Pionir bio. Meni je ruka dignuta, bila ovako, sudija me drži tu ruku. I sad obično kad postaneš prvog sveta, ti svi skaču, ne znaš, meni je ovu ruku im podigao, ovu ruku je ovako, hvala. Onako, tereti tepava s mene. Imao sam naravno otišao sa čovjek i plakao sam se živ. Ali sam prvi put udoživao u stvari kako je u stvari čovjek sposoban da uradi sve kad ima jako zašto. Kad imaš razlog zašto moraš to da uradiš. Znači ja sam imao razlog, dao sam obećanje pokojnom ocu i to je jednostavno moralo da se desi. Znači jednostavno nije bilo opcije da izgubi. Tako da mislim, sad savjetujem i svim prijateljima i deci i omladini i tineđerima kad pričam, morate imati zašto svoje, zbog čega želiš to uraditi. Da li bi se dopao drugarima i da li bi se dopao nekoj devojci, to nije dovoljan razlog. Da, motiv mora da bude jači. Mora da razlog da bude jači. Da, da. Tako da... Da, i vi ste to umeli da doživite i da prepoznate u pravim trenutima. Apsolutno. Iz ove perspektive sada, ja sam posle svaki, ako pogledam gledalci i pogledam moje mečeve, ja se pred svaku rundu okrenem u uglu, prekrstim se uvek i ne pred svaki meč, nego pred svaku rundu i pomislim, ajmo ćale. Sada on nije umro, možda se ja sljedeće godine ne bi borio, ili da on nije umro, a da mi se ovaj scenarij desio u finalu, ja možda ne bi ustao s tog poda, možda bi izgubio, možda više izgubio motivaciju za dalje. Da li ste imali utisak da je njegov duh negde uz vas? Uvek, ali uvek. Uvek, da. I uvek si imao te neke svoje male ove... Rituale možda. Rituale, da sam uvek išao na groblje, kad sam išao, kad sam imao neke važne bitne, pred svaki meč, pogotovo neke bitne mečeve, sam uvek morao da na groblje, kod njega na groblje da se ispričam s njim i da
posle svega toga i pobedio, izgubio, ja sam uvijek dolazio kod njega, pričam s njim. Život šampiona nije baš samo lak. I u privatnim segmentima, ne samo u borbama u kojima ste pobeđivali i dokazivali da ste šampion, imao je naravno i dosta bola. Pomenuli smo malo pre vašu snažnu emotivnu vezu. Rezultat te veze je bila Tesa, vaša ćerka, koja danas ima 5 godina. Osam, a on šest, je tako? Vladimiros i Tesa, jel su tako? Tako je, Vladimiros i Tesa, da. Vladimiros i Tesa. Ona svira violinu, ona lepo slika, ona trenira judo i ona je danas jedna preslatka devojčica, ali njeno rođenje je bilo vezano za vašu ogromnu traumu. Hoćete malo da nam ispričate? Znam da je bilo i problema u odluci da li ona treba da se rodi ili ne. Da ste Maja i vi imali naizmenično pozitivan i negativan stav prema tome. Ali Tesa se rodila. Nažalost, bilo je problema na rođenju sa njenim zdravljem. Pa znam koliko vam je to teško, ali bih volila da nam ispričate malo o tome. Pa znate kako, ja ste već u par emisije sam pričao. Mislim, meni stvarno nije problema, ali... Ukratko ću samo, mislim, zato što dosta ljudi verujem da se dešava ista situacija. Bio sam tamo, gledao sam te roditelje kako prolaze sve te užasne trenutke i jednostavno, eto, ako će moje svjedočenje nekom pomoći, ako će moje, to kako smo se mi izborili s tim, dati možda udati neku nadu da oni tako isto pobede te teške trenutke, eto, ja mislim, zbog toga i to pričam, inače ja vodim svoju privatnost, stvarno da čuvam za sebe i jedino što pričam o svom životu je ono što može da afirmiše drugi i da pomogne nekom drugom. Ja sam se rodila s glave, da se porođe na kanalu i ostala je sa oštećenjem mozga, nije disala i bukvalno ja sam bio taj prvi koji je bio na udaru kad je došla na intenzivnu negu, tamo doktorka izašla, sam zvonio tamo, izašla doktorka Vesna Stojanović, ja sam pitao, mislim, nesvestan, drugar mi je javio koji je porađao, sve, imali smo neke problema, vidim da je nešto bio spaničan, ali nije mi rekao šta. Ali rekao bit će sve u redu, rekao je bit će sve u redu. Ja sad dolazim, on kao nošalantno, zvonim, ona kaže, gospodine, nemojte puno očekujete. To dete je rođeno, za glavu je sporeće knalove, rođeno je, da ne kažem, mrtva, ali ono, imalo što je mozga, nemojte puno očekujete. I Tesa je dobila prvu ocenu na rođenju 1, a to je Apgar do 10. Znači, zdravo dete dobija 10. Tako je. I ja sam bio taj prvi koji je video. Znači, ona je bila, to su bebe u inkubatoru, sve. I vi vidite jednu lepu devojčicu, ali njen pogled nije dobar. To je bilo ono koje je zdrava beba, kako vam kažem. Moja Tesa sad ima 8 godina, nosi 36 broj. Znači, povukla je sva na mene. I to je bila zdrava bebe koja ima 4 kile i jednostavno sve bebe okolo su inkubar, to su prevremeno rođena deca uglavnom. Ona je bila izložena, mogu sam da je dodirujem i svuda su bili, intubirana je svuda, i nos i usta i u pupak i nema da nije. I sećam se samo to, neću zaboraviti nikad, ona je tad, sutra kad smo ušli, uspavali su sedativima, ali ovdje tek su valjda stavili sedativ, ne znam zašto, ona je imala otvorene oči. I sećam se tih crnih, ovako velike oči, sećam da je ovako gledala u jednu tačku, beba koja je zdrava, koja ima lepo lice, nisam vam besmežno, već ono kao da je godin i po dana, nevjerovatno. I sećam se da je gledala u tačku i ovako nešto radila. I tu sam se ja slomio, bukvalno, to mi je bilo ono... I sad, kad sam izašao, isplakao se, došao kući, sama je bila u bolnici, i dalje, ja sam sam i ta noć preživjeti to je stvarno ono... Ali opet, preživio sam smrt oca, preživio sam neke teške trenutke u ringu i onda znam, samo došla je opet spoznaj, moraš se boriti, ne možeš da ostaneš u snegu, moraš da nasviš put, ne možeš da sadiš kući da plačak, moraš da se boriš. I vizija onog malog dečaka od 12 godina koji plače. Apsolutno, to. I onda sam ono kako možemo se borimo, ne možemo, to više ne postoje ni ruke, ni noge, ni udarci, ni pare, ni ništa, nego jednostavno vera i ljubav. I onda smo Maja i ja svaki dan išli tamo u bolnicu, posete od prvog do poslednjeg minuta. Maja je pevala, vi ste je po tabanima dirali, znali ste za neke. Ne, pevali smo, zato što ja u to vreme kada je bila trudna, ja sam otkrio jednu pesmu od Miladina Šobića, Džemper za vinograd. Da. Koja je bila, mislim, predivna pesma i dan danas je sviram Tesi i Tesa je omiljena pesma to od Miladina Šobića i mi smo pevali tokom, to je njene trudnoće i Maja i ja smo to pevali stalno, iznova.
I onda sam ja njoj pevao to na uvo i ona je pevala s druge strane, isto na uvo smo je pevali. Ja sam je masirao tabane, ne znam, sam čitao te akupunkturne tačke od tobata, stopala, palčeva do, možda, do nervnih centara i tako dalje. A bila je primenjena hibernacija? Kao da, ona je njoj je spuštena temperatura, to je na 33 stepene, tako nešto oko 30, i sedativi dali su spavali da mozak odmara. Pa kao šta vam Bog da, kao nemojte očekujete puno. Međutim, mi smo 10 dana tamo išli, svaki dan, ono, ujutro od 12 do 1, od 12 do 2 i uveče... Vi sebi kažete, moram da se borim za svoju tačku. Apsolutno, nema šta, mi smo se borili, ono, jednostavno, samo ljubav. Da li ste podrška Maji i Maja vama, ili zajednički donosite... Zajednički smo išli tamo. U svemu zajedno. Da, da. I ovaj, što je Šmali nije imala rano od vakuma, pa nije mogla stoji, pa sam zavolio neko tamo stolicom. I tamo je dođe roditelj ljudi 10-15 minuta i odu, nema sad inkubatora, ne mora da diraš bebu. Mi smo mogli njima da dirujemo i to je bila prednost. I ja sam je, toko svakog te posta, jedno, pa je jedno 50 do 100 puta rekao, volim te, no, volim, ti ćeš biti zdrava, ti ćeš biti sportiski. Tako sam pričao, stano sam na to, onako šaptano uvo. I posle 10 dana da skratim priču, kada su joj skinuli sa tih, s te terapije, uradili skener mozga, nije imala nikakva oštećenja. Pa smo mi došli taj dan i onda su nam to rekli, da kao... A recite mi vaše emocije od tog tako strašnog doživljaja, možda mi dete neće biti u redu. Pa to je ono što najgore, znate šta, u tom momentu ne vredi više ni karijera, ni kuća, ni motor, ni... Ništa više nije bitno. Ništa više nema smisla. Znači jednostavno, meni sad kažu, ova košulja, verujete, ova košulja košta 2000 dinara. Znači, ja mislim, ja mogu nositi košulju od 500 eura, mislim, meni to je, ova košulja košta 2000 dinara. Za mene materija više nema vrednost. Nema nikakva vrednost, zbog svega toga što sam prošao. Zato što materija ne može da kupi unutrašnju vrednost. Unutrašnja vrednost može samo da se zasluži radom na sebi. A rad na sebi je ili kroz empatiju, ili kroz saosećanje, ili kroz ljubav, ili kroz, ako samitno vredno nam živo donese bol, teške trenutke kao što su ovi, kao što je smrt, kao što je razvod i tako dalje. Tu se čovjek otkreće sebi i radi na sebi i tu stiče unutrašnju vrednost. A ispričajte nam malo kako ste to, sa koliko emocija i ljubavi pravili dom, kuću za svoju porodicu, jer to je bio vaš ideal iz mladosti, da ne bude kuća na jednu ciglu i onako kako ste malo preopisali, nego da to bude potpuno drugačiji dom, ambijent. Koliko ste sebe uložili u nadu da će vaš porodični život i vaša porodična kuća biti oaza ljubavi za uvek? Pa znate kako, ta ideja je počela s mojim drugarom, Dušanom, koji me je posavetao, pošto sam selio 4-5 puta, bili smo postanari i kad je Maja zatrudila s Tesom, kada je da se skućimo, Maja da kupimo stan. I on je rekao, imam jedan plac, ostaje mi tu jedan plac, neki plac koji sam prodavao, daći mi pare kad budeš imao, daš, ne znam, ono, u ratama i pomoću ti ja da mi napravimo tu, znaš, ono, ne znam, malo, dođeš se od Mečena, dobiješ 2000 evra, pa daš za, ne znam, za kamion, šleper, blokova, sledeći mjesec dobiješ 5, damo za ovo, damo, tako. Imam ja majstora, neće nas koštati 5000, nego će nas koštati 2000 i tako. I tako sam počeo pravim kuću, kupio taj plac, dao mu, ne znam, prvu ratu. Dobro, ali to je bila kuća iz vaših snova? Pa nije to, znači ideja je bila ova da ja napravim kuću, ono kako tako, i da je zamenim za stan. Da bi došlo, da bi dobio krov nad glavom, da bi se skućio. Međutim, kako sam ja počeo da dolazim tamo s tim majstorima, kad smo krenuli temelje da pravimo, kad smo krenuli da pravimo ploču i to sve, i ja sam tamo čovjek provodio vrijeme s njima, pošto ja, moj otac je bio isto, on znao sve da radi, zidao je kuće i grešio je, i gips je radio, i metalostrugar je bio, i ono, automehaničar i sve, bukvalno, znao burger da pravi, ja na njega znam da pravim picu. Mislim, volim to kulinarski, zbog njega sam gledao kako baca testo za burek, a ja bacam testo za picu, niko ne može da reći, ono, krećem picu, ono, u vazduhu. Vaš tata je vas očigledno fascinirao kao dečaka. Pa da, ja, on je bio moj mag. Mislim, najviše sam ga volio kad legde ispod automobila komšinog, pa rastavi ceo automobil, pa ga sastavi. Mislim, ja sam sedao i gledao oko, ne znam, u minuću igram šah. Čarobnjak. Bio izuzetno inteligentan čovjek, ali eto, nisam našao u tom postratnom periodu. Da. Međutim, kako sam počeo da dolazim tamo, to je jedan predivan deo Novog Sada, Veternik, prigradsko mesto, koje je pored Dunava i na pola ulice te moje koje ide do moje kuće, je kraj kao naselja i onda kreću njive, salaši i taj plac gde sam ja i posle mene je 300 metara Dunav. Iz tog gleda se vidi cijela Fruška Gora se vidi. Znači ovako preko Dunava, znači Dunav je 300 metara, ono to tako, u isto vreme je tako
blizu, ali tako daleko je, ali u stvari toliko ogromno Fruška Gora se vidi da to je nešto prelepo. I onda pokutama proleće krena klija, žito, kukuruz i tako da mi to je prelepo. Tamo sa lašim i sve imamo tamo konja. I kad sam ja tamo sa majstorima dolazi, kako sam tamo sedeo s njima i pričao, ja sam ono, ovaj mir čovječ, pa ne može zameniti, ne može zameniti i vidi penthouse u Njujorku, ne može zameniti ovaj mir. Da. I ja odlučim da ja to napravim za sebe kuću. E, onda sam ja tamo bio svaki dan, onda sam ja dosta toga promenio. Nije krov više ovako, na dve vode, ne krov na pet, četiri vode, na ovamo, tamo i tako. I to sve nekako išlo du-du-du-du. Mislim, ja kažem, kad čovjek dobije dete... Dobro, ali ta kuća je bila mjesto vaše najveće radosti. Jeste, da. Ali i najveće tuge kad ste se razveli, u njoj ste plakali. Apsolutno, da. I završio sam kuću, da skratim, završio sam kuću, sve to uselili smo se i to je bilo neki najljepši period našeg života, mog života trenutno. I ovaj, gde sam ono dvoje dece, drugo da je Vladimiro se rodio u toj kući, pa sam ja tu baštu, pa sam ja radionicu, pa sam ja tu ono, hortikulturu imao svoj vrt, pa sam pravio, počeo za njih da pravim kućicu na drvetu, drveta, pa sam se zaljubio tu u stolariju, počeo da radim stolariju, počeo sa drvetom da radim, kupio alata, kupio za varenje, kupio... Mislim, ljudi kad dođu, kad vidiš šta sam sve sam pravio u kući, ne mogu da veruju. E, onda se dešava taj razvod, ide... Vi ste bili i depresivni, i anksiozni. Da, to je sad... I to ste prosto doživjeli ljudski. Sam čin razvoda je bio jedan takođe od vrlo bolnih momenata u vašem životu. Da, to je drugi najteži udarac bio za mene, emotivni, zbog dece. Baš sam pre neki dan upoznao jednog čoveka s kojim ste tako imali zajedničke teme i on se razvoj isto. Pa kaže, ja sam 3 mjeseca probao plaću ispod jorgana. Ja kažem, brate, ja sam 6 mjeseci plakao ispod jorgana. Jer je kuća velika. I ja sam bio čovjek koji svaki dan, svaku noć uspavljivao svoje djecu. Znači, ja imam sastanak, ja se vratim kući, uspavljam djecu, vratim se ponovno sastanak, kakav sam bio. I kupao ih isto, ono, oblačio. I dan danas, on je test imao 8 godina, dalje spava sa mnom, i dalje kupam, i dalje feniram kosu, i dalje čitam priču pred laku noć, i dalje spava i sa mnom. I ono, svo troje čekamo, jedva kao ti dođe tihao po rasporedu naš dan za spavanje, onda je to pred sreća, radost. I jedva čekamo da idemo u krevet, pored cijelog dana da idemo u krevet, Vlada ima jedan uvijek s desne strane, ja sam jedan sa leve strane, taj zagrljaj, to je, mislim, to je za mene, ja sam tu stapan. Da li mislite da ste uspeli da budete onoliko dobar tata svojoj deci koliko je vaš bio vama? Pa... Analiziram ja sebe sad često kao roditelj i svi meni govori kao kakav si tata, kakav ste, nismo tako oca videli, ti si savršen tata, sad s njima sve radiš i tako dalje. I onda ja sebe često analiziram, ne dozvoljam možda da me ponese to kao što jedan drugi misle. I ono što, moja analiza mene je to da sam jako strog što se tiče nekih obaveza. Znači, ako uđeš u kuću, moraš, znači, moram sad u komendu kuće moram da budem i mama i tata. To je ono što sam shvatio da moram da budem. Znači, kad uđeš u kuću, izvuješ se patike, opereš se ruke i onda posle možda mi skačeš po glavi, možda reći šta hoćeš. Znači, oni kažu, tata, ti si najbolji tata na svijetu. Onik. Ja kažem, dobro, ja sam strog, kažu, jako si strog. Ali samo kad sam bezobrazni. Znači, nisi strogo ovako, kaže, ne, tad se ne bolje, sve nam daješ, sve nam kupuješ, svuda nas vodiš, sve možemo, ali si strog jako, samo kad sam bezobrazni. Tako da mislim da sam nekada negde potrfio tu neku svrhu koju ja mislim treba, da. I da sam spojio tu moju milu, tog mog Vladu, oca i moju majku koja je bila sremica, koja je bila red, rad i disciplina. Znači, da nije bilo moje majke, ja ne bih bio nikad to što sam sada. Nikad, ni čovjek, ni ništa. Dobro, ovaj, u vašoj knjizi U ringu sa životom, vi pišete detaljno o svemu o čemu smo pričali, ali ja zaista imam izuzetno zadovoljstvo da vam se još jedan put zahvalim što ste večeras našim gledalcima ispričali kako to šampion može da bude čovek koji ima početnu startnu poziciju, krajnje skromnu, pa da ne kažemo nula, ne. U stvari, izvijem se, imao sam plus to, zato sam imao ljubavi, to što rekom. Imali ste ljubavi, zbog toga hoću da kažem. Ali materijalna sam, da. Materijalna skromnost, ali mnogo pozitivnih emocija. I koliko je zapravo svaka etapa u vašem životu bila lekcija da u narednom periodu budete još bolji. Ono što sam rekao, samo što ne obije to vas ojača. I to je definitivno tako. Meni je posebna čast što sam imala prilike da razgovaram sa šampionom. I meni je čast. Hvala vam. Poštovani gledaoci, mislim da je zaista to što ste večeras bili uz televiziju Blic na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović opravdalo vaše očekivanje. Ovakav šampion kakav je Nenad ne može se sresti tako često i ne možemo ovu životnu priču izvorno čuti često.
Hvala vam što ste bili sa nama. Budite i sledeće srede u 22 sata. Laku noć!